Pozdrav svima, evo nas u prvoj epizodi Minecraft preživljavanja. Danas krećemo, kao što sam rekao, preživljavanje. Create new world, pa ajde novi svet, tako da idemo. Inače, ovo će biti moja druga epizoda na mom kanalu. Inače, ja sam snimio prvu epizodu Head Soccer, pa ako vam se sviđa, lajkujte, šarujte, subscribeujte, a ako ne, onda možda vam se recite šta da popravim, ako treba popravim i tako. Dobro, ajde sad uzem drva. Malo laguje, samo ne znam zašto. Moj mišu da mi laguješ. Inače, ja ću nabaviti premium, pa ćemo mi igrati Hungry Games na Mineplex, tamo i ostali serveri. Po meni, kaže, Mineplex je po meni najbolji server. Ne znam po vama, a po meni je ekstra server. I samo još ovo drvo da ogolim. I eto, za prvi dan preživljavanja nikad ne pravim kuću, pošto mislim da je to gubljenje vremena, a i glupo je da se pravi kuća. Treba ti puno drva, mogu i creeperi da te napadnu, tako da ništa ja ne rizikujem. Da napravim sada radnu tablu, da. Šta piće da napravim? Dobro. Sada ću prvo da napravim mač. U stvari ne, lažem, prvo ću da napravim kako se zove? Kramp. Drveni, onda ću napravim sekiru čisto. Šta će mi sekira koju ću odmah tražim? Da, lopata i eto, to je to. Evo ovdje ću početi. Tako da, utišao sam muziku da se ne čuje, zato što jako mi se čuje ta muzika i mnogo je glupa. Jer možete samo muziku da čujete, a ne možete mene. Mislim, možete i mene da čujete, ali muzika je previše glasna, pa sam je... to ugalj! Pa sam je zato ugasio. Dobro što smo našli ugalj, za početak će nam mnogo trebati, pošto... ovdje ću... Mislim, za početak će nam trebati, jer treba da osvetlimo, a što sam te da kažem, da ću ovdje da napravim neku sobicu, kad sam već tu krenuo. Obično je tako počinje preživljavanje. Tako napravim neku sobicu i tako. Dobro, još ću ovdje. Treba će mi kamen, a također kamen i drvo su važni u Minecraftu. Ali bez drveta skoro ne može se preživi. Mislim, ne može da se preživi bez drveta. Također treba i da se zasadi tamo drva. Tako da, baš Minecraft je, kako ja to volim da kažem, ceo drveta. Mislim, nije ceo bukvalno drveta, ali skoro za sve treba drva. Tako da, puno treba drva. Dobro, da, napravit ću pećku. To obavezno. Isto i pećka je isto dobra. Mislim, da obavezno, pošto treba da se ispeče hrane. Suprotiv, mislim, protiv, ako ispečete hranu, onda ćete umreti od gladi. Mislim, nećete umreti od gladi. Mislim, ako ste kritični, ako imate pećina neka. Da bume da je pećina. Pa ja ne mogu sada. Vidimo sad mi kasnije. Ne mogu sad da idem tamo pećinu. To ćemo sledeće. Fuck. Ugalj mi je. Beži bre.
Čekaj da zatvorim ovo da mi više ne pada. Gde mi je sad? Dobro. Kažem uglja, mislim, po meni treba dosta, zato što treba da se osvetli sa bakljama, tako da po meni uglja nikad dosta. Najbolje kad nađeš dijamante i metal, to ti je zakon. Ali dobro, za prvu noć možemo možda nađemo dijamante i metal. Mislim, neko može, ali ja ne mogu. Inače, ja nikad ne koristim hakove u Minecraftu, po meni je to glupo, a i bez veze, zato što, mislim, ako ubacite konzumi, to je hak veka. Po meni je to najbolji hak, ali ja to nikad ne koristim, zato što je to varanje, a i volim da igram pravedno i pošteno. Boga mi, znam šta ću sada prvo da uradim. Normalno je da napravimo prvo baklje. Koliko da uzmem? 36. Dosta je to baklje. Dobro, sad ćemo tu. Tu. Sada je to. Ovdje. Da se osvetli. Tako i tako. Ne može uvijek sve. Slučajno nam je creeperi, ne uleđu. Čuo sam da, mislim, ne vole svetlo creeperi. Tako da krenemo dalje s Minecraftom. Inače, neće, kao što to sam već rekao u prethodnoj epizodi Headstalkera, neće biti nešto pretjerano dugački klipovi, pošto bit će to oko 10 minuta, 9, ali bit će zanimljivo, pošto ne volim da snimam ja oko pola sata, to mi je baš, mislim, nije glupo, ali dugo treba da mi se otpremi video, tako da snimimo tu uravnoteženo 10 minuta, 9, tako i to bi bilo to. Što se tiče tih klipova. Na YouTube-u, kopam još malo kamena. Sada mi treba ovo zemlju pokrijem. A sad da iskopamo još ovo. Boga mi imaću dosta kamena. Napravim kamenu kuću sam razmišljao, ali ja mislim da ne. Ali kamena kuća je jako dobra zato što creeper može teže da ti sruši. Od kamena i drvena mi je najbolja, ali lepše je sa drvetom kad se napravim kuća. Ali ja ću ovdje da... Mislim, mogo bi da razmišljam o toj kući od kamena, pošto imam dosta kamena. Koliko imam? 2 šteka. Ne. Čoveče. Padoh ja. Idem da se odmah penjem. Samo očekivao da ću baš tako početi. Dobro. Kako sada? Drva ću podošta. Još jednom, evo ga. To je taj sobičak. Da. Kopam i ovdje. Metal sam našao. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se sviđa, subscribe i like. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!